Jutarnjeg programa, obratite pažnju na jedan bitan skup koji će biti održan, upravo kreće sutra i možemo reći da će se baviti pravnim pitanjima. Jeste, Beogradska konferencija pravnika, ispred Beogradske konferencije pravnika, Bogdan Praščević, predsednik BEKOP-a. Moj brat, ja sam Šćepan. Šćepan, pardon, dobro jutro, dobrodošli. Izvolite. Dobro jutro. I eto, Šćepane, mi smo rekli, znači, od 4. do 6. maja u Domu Narodne skupštine. Tako je, petak, subota, nedelja, 4. 5. 6. maj u Domu Narodne skupštine, mada mi ćemo sutra u petak biti u Domu Narodne skupštine, tamo će biti svečano otvaranje od 16 časova, od 17 časova već kreću predavanja, a u subotu i nedelju smo 5. i 6. maja preko puta u Starom dvoru Skupštine grada. Aha, onda bit ćete malo izmešteni, ali je dobro. Kako je Skupštine grada, ja moram da se zahvalim gradu Beogradu i pre svega sekretarijatu za privredu i Dragomiru Petronijeviću, što je već, evo i ove godine, treće godine sa nama i uz nas. Boga mi, ne bi bilo tako jednostavno prebroditi sve ovo da nemamo podršku grada. Tu je od ove godine i Ministarstvo pravde sa nama, tako da tu smo već treću godinu. Da bi studentima i mladim pravnicima prikazali šta je to što svet prava može da im ponudi jednog dana kada oni budu postali diplomirani pravnici i kada izađu iz čitaonica i zagledaju se napolju pokušavajući da nađu odgovor šta je to gde bi oni najbolje mogli da pronađu sebe i u kom pravcu bi njihova karijera trebala dalje da se nastavi. I kako je zamišljena konferencija? S tim u vezi, s nama su ova tri dana pravni stručnjaci, evo već treću godinu iz oblasti sudstva, advokature, tužilaštva, iz oblasti medijacije, tu su notari, izvršitelji, arbitri, sa nama su i pravni stručnjaci iz oblasti uprave, bankarstva, osiguranja, revizorskih kuća i mnogi drugi, koji su tu da predstave svoju profesiju, da objasne iz prve ruke kako je to raditi baš taj posao. Jer, priznaćete, inače je naše obrazovanje na manje više na svim fakultetima pretežno teorijskog karaktera. Jeste, što se tiče prakse, ništa ne dobijemo. Oni su preplavljeni teorijom, što je sve u redu, zašto i meni svedoče starije naše kolege, što kažu iskreno to nam je značilo, zato što šta god da smo radili kasnije, otprilike nam je to poznato. Ali mimo toga želimo da približimo tu praksu, da ljude iz da stručnjake, naše starije kolege, dovedemo i upoznamo ih sa svojim mlađim kolegama. A kako ste to zamislili? Studenti će biti završeni studenti, oni koji još uvek ne rade, ali tako to pretpostavljam da će biti oni koji svako može da dođe. Uglavnom da li će oni moći da postavljaju pitanje? Tako je, to su paneli, to su diskusije, to su neformalna predavanja gde će svako od naših panelista moći da predstavi svoju profesiju, bukvalno da ih ubedi zašto je to, koji su to razlozi u čega oni treba da krenu njihovim korakom. I naravno da ima mesta za postavljanje pitanja. Tu su i druženja nakon tih panela sa tim predavačima, tako da... Da će moći da se sazna najbitnije. Šta je zanimljiva stvar, po prvi put ćemo ove godine imati jednog predavača koji nije pravnik, a to je Milka Forcan koja će držati predavanje o lobiranju, a lobiranje se tiče svih nas. Da, bit će svakako zanimljive teme, 4. do 6. maj, da ponovimo, Dom Narodne skupštine i Stari dvor, gde će takođe biti nastavljena sva ta predavanja i paneli. Treći put po redu, konferencija pravnika. Tu su sa nama studenti pretežno završnih godina pravnika. Je namenjeno samo studentima pravnog fakulteta u Beogradu? Pravnih fakulteta u celoj Srbiji. Najviše nas sa pravnog fakulteta u Beogradu. Doduše, ja sam na masteru, ali i dalje imam status studenta. A takođe tu su i mladi pravnici koji su diplomirali, koji žele da se upoznaju sa mnogim mogućnostima koji im još stoje na raspolaganju. Hvala puno. U nastavku jutarnje